Kako što ovo emisija gdje se trudimo da sve bude praktično, odlučili smo i da jednu vrlo ozbiljnu stvar napravimo vrlo prijemčivom i praktičnom pre svega. Radi se o otvaranju računa. Naprimjer, kad idete u banke, ja ne znam ko voli da ide u banke da čeka u redovima. Volite? Ne voli niko. Plaćamo račune, otvaramo račune, šta god da radimo, kako bismo izbjegli to. E pa, postoji način. Inače, meni je bar ova situacija ono što je dobro donela, što sam uspjela da se malo ja digitalizujem, odnosno da naučim kako se sve to online radi, ali ono što nisam znala do ovog trenutka i što ću sada zajedno sa mojim gostom da uradim, sad ćete da vidite, to je da otvorim račun i to bez odlaska u banku. Sad nam je Nemanja Tomić, član izvršnog odbora ProCredit banke. Dobar dan. Zdravo, Nemanja. Dakle, za sada, koliko ja znam, ovo ima, i to je novost, baš ProCredit banke. Da, tako je. Postoji još neke banke koje su implementirale sličnu tehnologiju, ali ono što ja moram da kažem, jeste mi zaista jako drago što smo kod vas danas s ovim povodom, obzirom da je ovo prvi put da na nekoj televiziji otvaramo račun na ovakav način. Da. E sad, pored toga što kreiramo malu istoriju, mogu slobodno da kažem, siguran sam da ćemo potpuno razuveriti sve one koje graje predrasude da je u pitanju nešto komplikovano i nešto što ne mogu sami. Upravo. Dakle, verujte mi na reč. Ja sam od onih koje, kada treba nešto da se radi na kompjuteru ili telefonu, kažem sinu ili mužu, ej, molim te, uradi mi to. Pa, zato sam htjela da promijenim na sebi. Ako bude meni lako, onda će svima biti. Potpuno sam siguran. No što je važno da kažemo jeste da su u osnovi radio tehnologiji video poziva. Dakle, i potpuno sam siguran da većina vaših gledalaca imala to iskustvo sa nekom od aplikacija koja omogućava video komunikaciju. Naravno, tehnologija u pozadini izuzetno kompleksna, kako bi sve bilo bezbedno jer se razmenjuju osjetljivi podaci, ali iz ugla korisnika je dakle običan video poziv. Video identifikacija, ali tako? Tako je. Ono što je posebno je sam tip računa, ali... E to, htjela sam da pitam, koji ću ja sada račun da otvorim? Dakle, radi se o total računu. Dobro. I ono što je, da kažemo, posebnost u tom računu jeste prvo što ga otvarate iz udobnosti svog doma. Kao što smo rekli na početku, ne idete u banku ili sa posla, znači u trenutku kada to vam odgovara, što isključuje svu logistiku planiranja parkinga, prevoza, kada vremena, banka radi, vaše vreme, radno vreme. I čekanje, tako. Ne volim da čekam. To je prva stvar. Ono što logično sledi tome jeste, javit će se neke druge potrebe kasnije. Trebaće vam nešto što je bankarski standardno, ali nekad će vam trebati nešto nestandardno. Siguran sam da ste svi iskusni, vam treba neka potvrda od banke, na primjer. Jeste. Ono što je dovoljno da ni tada ne odlazite u banku, čak ne ponavljate ni ovaj postupak koji ćemo vidjeti, dovoljno je da imate našu aplikaciju elektronsku koju sada dobijete. Dobro. I nju koristite za razmenjivanje zahtjeva sa bankom, to što kroz taj kanal upućete zahtjev banci, tako se zahtjev procesuira, a čak i preko te platforme zaključujete dodatne ugovore sa bankom. Tako da jedino ako baš postoji želja da uživo razgovarate sa službenikom, to je moguće, ali ne postoji obaveza. Znači, ne moram ako neću da idem u ProCredit. Upravo tako. To mi je bitno. E, a šta se dešava ako, recimo, imam viška para pa hoću da štedim? Mislim, nije da se dešava, ali ako se desi da poželim nešto da štedim, jel mogu? Isto da ne odlazim u banku. Znate kako, kada je štednja u pitanju, to je, da kažem, izazov kad je štednja u pitanju je najčešće kod samih klijenata. Zbog čega? To je tip odluke koji je sličan onim odlukama od sutra prestajem da pušim, od sutra počinjem da vežbam, ali od toga nikad ne dođe. Sad kada je štednja u pitanju, ono što je važno da kažemo jeste da je važno početi. Dakle, iznos nije bitan, važno je da